Ono što je najbitnije, mi znamo ko smo, šta smo i šta nam je činiti. Rukomet klub Niš je bogat i tradicija ove godine, znači izuzetno dobro predstavljao grad Niš. Ono što je interesantno, da smo iz utakmice u utakmicu trening znači podizali taj nivo kvaliteta i gledali smo znači da u prvom delu već da znači rešimo te neke cilje koje smo imali prvobitne, u drugom delu prvenstva smo postavili više ciljeva i težimo ga tome. Šta smo znači trenutno smo četvrti na tabeli. Cilj i želja nam je znači da ostavimo to do kraja, šta nam je činiti, znači naredna tri kola treba da ostavimo 5 bodova, tako da ono što smo napominjali zadnjih par nedelja to se ostvarilo. Početkom drugog dela prvenstva 8 ekipa je bilo na rastojanju od 2 boda, sad su samo te 3 ekipe koje se bore i nadigravaju za četvrto mesto. Nadamo se znači da ćemo kroz te 3 utakmice, naročito kroz ovu prvu utakmicu kroz Zvezde, bez obzira na kadrovske probleme koje ima nekoliko igračica, sa sigurnošću ne možemo da kažemo ni ko će da igra u nedelju. Međutim, nadamo se znači da ćemo vredno radimo trenzima da to nadoknadimo i da eventualno u svi te 3 utakmice uspemo da osvojimo tih 5 bodova. Ekipa Crvene zvezde je u drugom delu prvenstva izuzetno pojačala, ima nekoliko igračica, da kažemo bivših junior reprezentativaca koji su je pojačali, oni su imali ogromnu želju da ostanu u ovom rangu takmičenja, međutim pokazali su igrama da su bili nezgodan protivnik svim ekipama koje su odigrali. Ono što je nama bitno da uspemo znači da te njihove da kažemo bolji igrače anuliramo, jel tako, i da kroz neki našu igru pokušamo znači da i nametnemo znači stil koji ima neće odgovarati. Naravno da ne treba nikog da podcenjujemo, da precenjujemo. Ekipa Crvene zvezde ima te ambicije, kako vidim najavljuju, znači uvek da do kraja prvenstva će to da skupi što veći fond bodova. Nama je da normalno na nama je da to učinimo, da bude naš najtraniji kraj to. Pa, Crvena zvezda je dosta dobra ekipa, one su se na polusezoni pojačale, kao što je spomenuo već trener. Iako su na dnu tabele, pri kraju tabele, jel? Imaju dosta dobre igrače, dosta golova daju na utakmicama, nezgodne su za druge ekipe, daćemo sve od sebe, naravno, da pobedimo i da osvojimo 2 boda, preko potrebno je sve. Tako da, jednostavno, nadam se dobrom rezultatu. Pa, kao što kaže trener, ove nedelje radimo naporno, od ponedeljka se spremamo za Zvezdu. To je ekipa koja postiže puno golova, brza ekipa i iskreno se nadam pobedi, jer bi nam to bio neki vetar u leđa za naredne 2 utakmice, teško gostovanje u Šapcu i protiv Beka Mentovde kod kuće.